Ti ustani. Reci laku noć ocu, majci, sestri i bratu. A zašto laku noć, dan je? Za tebe je noć. Mrkla noć. Jasno? Jasno. Laku noć. Kuda vas dvoje? Mi smo solidarni. Molim? Ništa nisam rekla. Jesi, rekla si. Očima si rekla. A ti kao da ne znaš u kom se trenutku nalazi naše društvo danas. Preveso, šta ti je, bogati? Pa tebi niko neće ništa zameriti. Ti si u partiji od skora, ti si nov. Baš zato. Moj sin ima najmanje 4 iz marksizma. Zaboravili su da vas pitaju decu. To im se danas i sveti. U mojoj kući to neće biti. I tačka. Petre! Petre! Od sutra da više ne prolaziš pored apoteke. Pod 1. Pod 2. Da se upišeš u biblioteku i da pročitaš sve o marksizmu. Jasno? Jasno. Šta je jasno? Ponovi. Da ne prolazim pored apoteke, da se upišem u biblioteku i da pročitam sve iz marksizma.